Koliko još, dvije, tri? Jednu. Subatim. Kotnić ćemo, recimo, u plavu ili crvenu boju, tako kao šolja, ili plavu, onako ona... Oko ovoga. Iako, ko krešnja. Zeleno ko krv. Ako je ladno? Ako nije ladno, to ne je volano. Daj mi rakiju dok pivo vadi. Daj rakiju dok pivo malo. Oni mogu, oni su veliki, oni znaju kako da se pivo. Daj mi pivo, ovo je dva metara i ono, dao sam. Evo, dao i. Eto, mi je što misliš? A ovo je jedan